Dragi gledalci, vi pratite Rano jutro, a moja draga gošća ovoga jutra je Dragana Jovčić, jedan od osnivača U radi zaradi. Dobro jutro, Dragana, dobrodošli. Dobro jutro. Dragana, mi smo ovde jutro s pohodnicima prokomentarisali režija. Pre svega, mi što god uradimo ne možemo da zaradimo. Pa dobro, kod nas baš i nije tako. A kod vas nije tako? Nije. Šalimo se, naravno, nije ni kod nas tako, ko radi taj zaradi, ali ono što je sjajno, vaše udruženje, vi ste jedan od osnivača, ima jedan sjajan projekat. O čemu se zapravo radi? Pa mi smo jedna mlada ekipa koja je već 2016. krenula sa, da kažemo, povezivanjem preko platforme dve strane klijenata, nekome kome je potrebna usluga, da kažemo, čišćenja peglanja i neko ko želi da zaradi. I odatle U radi zaradi. Odatle U radi zaradi. Da. Tu smo naučili dosta da je klijentima jako potrebno da imaju jednu kvalitetnu uslugu, a sa druge strane neko ko radi zaista treba da ima jedan kvalitetniji život, odnosno bolji život od onoga što zaradi, prosto može da živi mnogo bolje. Tako da smo odlučili da početkom godine pokrenemo projekat home menadžera, odnosno kućnog asistenta. Znači to je neka vrsta kućnog asistenta gde vi dobijete jednu premium uslugu. Znači neko je kod vas jednom nedeljno, održava domaćinstvo po premium standardima i prosto može da vam, pored samog čišćenja i peglanja, može da ode do prodavnice, da sačeka vašu poštu, da sve ono što je vama potrebno, da kažemo dodatno. Da li to podrazumeva i, na primjer, da se skuva ručak? Da, u nekom modu, sad u zavisnosti od toga šta je vama potrebno. Znači, svakako je potrebno da potvrdimo koje su vaše potrebe i da onda neko jednom nedeljno to i uradi. Ideja je da dobijete, da kažemo, jednu osobu koja može da vodi računa nekako o više stvari i da se vi oslonite na to, s obzirom da živimo, da kažemo, u brzom vremenu i da nemamo dovoljno vremena i da dosta radimo i mislimo da je to ovako nešto što je jako bitno. A sa druge strane, one koje zapošljavamo na tim pozicijama jesu mlade majke, da kažem i samohrane majke, žene koje zaista hoće da pruže svoje deci nešto više, a da pritom imaju bolju zaradu i pritom da jesu prijavljene, u smislu da imaju zdravstveno i sve ostalo čime mogu da žive nekako, da kažemo, kvalitetnije. I kako to sada, da čisto malo pojasnimo, funkcioniše? Ako se prijavi žena da postane home menadžer ili da kažemo to kućni asistent, ona mora proći jednu određenu vrstu obuke, je li tako? Da. Što se tiče same te obuke, to je profesionalna obuka. Jako je bitno da, kako bi se dostavio kvalitet, neko prosto mora da zna kako da komunicira sa klijentom, kako da utvrđuje njegove potrebe i kako da na što kvalitetniji način dostavi tu uslugu, konkretno čišćenje, peglanje, i da li je to, da kažemo, povezivanje sa nekim drugim ko može da završi možda majstorske poslove ili slično. Znači, to je pre svega, da čisto razgraničemo poslove, pre svega čišćenje i peglanje, pomoć u kući, da kažemo. Da, i dodatno su to neke poslove koji su van kuće. Znači, imate 4 sata u okviru kuće i imate 2 sata dodatno za možda kupovinu. Znači, radno vreme je 6 sati. Da, znači radno vreme je 6 sati, sad u zavisnosti od toga kada klijent zaista želi. To može biti prepodne, popodne, to je već utvrđivanje potreba, ali generalno je ideja da prosto neko ostane tu nekih 6 sati i 2 sata van kuće za sve ono što je vama to potrebno. Od pijace, kažem, opet specifično je do klijenta. Znači, svakako možemo rasporediti vreme tako da 2 sata, taj naš pomoćnik, asistent, obavi nešto i što je tako reći van kuće. Da, da. Odlazak na pijacu, kupovinu, podizanje pošte. Da, plaćanje računa. A da li u to ulazi, na primjer, i vođenje dece u vrtiće, škole? Ukoliko je to jedna od potreba, da, mi za sada, trenutno u ovoj fazi, nemamo to kao neku glavnu, da kažemo, uslugu koja je tu u okviru home menadžera, ali za sada sam početak. Ali svakako dosta usluga ćemo dodavati i to će sigurno biti u narednoj godini kao još jedna od stavke koje ćemo razmatrati da bude deo ove usluge. Da, i svakako će se sigurno te potrebe tek javljati kroz praksu. Da, naravno. Utvrđivat ćete šta je to što je u stvari prezaposlenim mamama negde najvažnije, najpotrebnije u stvari. Upravo je to. Ali naravno, prosto klijenti mogu biti svih starosnih struktura, je li tako? Da, mi nemamo ograničenja. Pitanje je samo da li je to vama potrebno ili ne u ovom momentu. Takođe, oni koji rade... Pre svega mislim na starija lica.
Nema ograničenja, Nema ograničenja. zaista. Što se toga tiče, mi smo nekako, kod nas su dobrodošli svi, svako ko je zaista spreman da nekako pruži nekome zaradu i kvalitetan odnos, korektan odnos u saradnji, a takođe s druge strane oni koji rade da imaju jedan kvalitetnog klijenta sa kojim fair i korektno sarađuju. Tako da... Znači svakako vaše udruženje će biti neko ko povezuje dve strane. Mi svakako imamo to kao uslugu, a ovo je jedna zasebna usluga sa kojom smo, sada krenuli. Usluga će krenuti zvanično, da kažemo, sa implementacijom u novembru. Sada je trenutno crowdfunding kampanja. To je kampanja koja je na jednoj platformi, to je svetska platforma preko koje pozivamo zajednicu da nas podrži u zapošljavanju 20 mladih majki na poziciji home menadžera do kraja godine, tako da kampanja traje do 23. septembra. I ideja je da nekako zajednica pomogne novčano da mi imamo za sam početak zapošljavanja svih tih žena, znači za njihovo zapošljavanje, profesionalnu obuku i za HR usluge, odnosno da možemo da do njih dođemo na neki način. Takođe, ideja je da sarađujemo sa sigurnom kućom, da prosto omogućimo jednu prvu finansijsku stabilnost tim ženama ukoliko su naravno zainteresovane sve to. Znači, apsolutno svi možemo tako reći pomoći. Da, možete. Ono što sada mogu da kažem jeste da je dosta kompanija podržalo i dosta pojedinaca je podržalo jer vide zaista šansu u tome da pomognu nekome da se zaposli i da ima jedan kvalitetniji život. I mi zaista želimo da nekome omogućimo to, a sa druge strane i da neko drugi dobije kvalitetnu uslugu. Tako da... Spojimo lepo i korisno. Upravo to. Tako da je ideja da nekako svi, cela zajednica podrži. Može se podržati preko same kampanje, može se platiti karticom. Takođe, ukoliko neko ima problem sa plaćanjem ili bilo čim, može da se javi nama. Naravno, možemo da vidimo koje su sve to opcije plaćanja. Ideja je da zaista se podigne zajednica i da nam pomogne u tome da zaposlimo prvih 20 mladih majki. Da, ono što je sjajno što ste rekli prvih 20 mladih majki. Da. Znači u okviru ovog projekta će se zaposliti 20 žena, ali tu nećete stati svakako. Da, naš plan trenutno sa svim onim do kraja 2019. jeste da zaposlimo 20 mladih majki, ali svakako planiramo da ovu uslugu i dalje razvijamo i nadamo se da ćemo zaposliti više ljudi, tako da polako širimo usluge dalje. Mi već preko platforme imamo one koje rade povremeno i onda ćemo pružiti šansu prvim onima koji su već najbolje u tom poslu preko same platforme, ali svakako pozivamo sve one koji su zainteresovane da napreduju i da uče, da imaju profesionalnu... I sigurno uđu u neki već od narednih krugova. Da, i ono što je, da kažemo, još jedan veliki plus za njih jeste što nakon tog zapošljavanja, ukoliko zaista žele da dalje napreduju, mogu da postanu i preduzetnice i da zaista nekako sebi osiguraju dodatno svoju zaradu i sigurnost, jer će moći da vode posao i na lokalu, delu grada, tako da mi je ideja da nekako uslugu pružamo od zgrade do zgrade i da svako radi na svojoj lokaciji. Tako da... Što bi negde u mnogome olakšalo sam posao. Upravo to. Olakšalo bi sam posao, bilo bi efikasnije, neko ne bi gubio vreme u samom prevozu i putu od klijenta do klijenta, a sa druge strane je jako bitno da se prosto usluga dostavi, a sigurno će biti brža i efikasnija osoba kada je nešto u blizini. Tako da definitivno je to jedna od velikih prednosti. Svakako, znači sve nove zainteresovane mame, žene, ne moraju to da budu ni mame, naravno. Da. Ali negde je akcenat, da kažemo, na samohranim mamama i mladim nezaposlenim mamama. Da. Pre svega, je li tako? Da. Dobro razumemo priču. Da. Baš tako. Da. Znači, apsolutno mogu da se jave vašem udruženju i da kažemo, započnete saradnju na tom nekom nivou, a onda u budućnosti i napredovanje i obuka i sve što sledi. Naravno, mislim, mi ćemo krenuti sa obukama nakon završene kampanje. To je nakon 23. septembra. Da, nakon 23. septembra. Svakako pozivamo sve naše sugrađane da nas podrže u svemu ovome. Dovoljno je samo $2 da bi podržali kampanju, ali mogu naravno i sa više. Ukoliko 25 ljudi podrži sa $10, sigurno će zaposliti jednu mamu, jer nam je dovoljno $250 da bismo zaposlili samo jednu mamu. Tako da, eto, možemo da pozovemo... Fantastično. Da, pozivamo naravno sve
ljude dobre volje i zaista to će u mnogome promeniti život tih žena, a i svakako delovaće divno na ceo sistem. Nadamo se, nama je to generalno cilj i verujemo da... I cilj je svakako do kraja godine da se mame zaposle. Da, znači to je cilj i svakako da svi oni koji mogu i da bukiraju uslugu unapred, da bi onda već mame mogle da krenu sa radom kod klijenata. Tako da pozivamo i sve one koji nemaju dovoljno vremena i kojima je potrebna, da kažemo, pomoć u kući, da nekako već sada se odluče za to i da mogu da bukiraju unapred i da imaju sigurnu uslugu već od novembra. Već od novembra Da. sigurna usluga. Da. Sjajno. Ono što definitivno negde najviše sve nas plaši, ko je ta žena, da li mogu imati poverenja, kako da pustim tek tako u kuću nekog kog ne poznajem, ali čini mi se da će ovo zaista da negde sruši sve naše predrasude. Da, mislim, to je još jedna stvar koja je jako Važna. bitna. Pouzdanost i poverenje koje neko stvara u osobu koja je tu, jer neko ulazi u nečiji dom. Da li je to neko stalno zaposlen ili to neko povremeno radi. Nama je zaista jako stroga selekcija i zaista sve žene koje rade, njima je glavni cilj da nekako zarade i da dostave tu uslugu i da pomognu. Jer to je nešto što zaista nekome treba. Pored, da kažemo, naplaćivanja same usluge. Tako je. Zato što ukoliko neko nema taj osjećaj za pomoć, jako teško će onda moći da radi sam posao. Tako da je jako bitno da imate osjećaj da je nekome drugome potrebno to što je potrebno, da utvrdite potrebe i da nekako to i dostavite. Razmena dobara. Da, upravo tako. Dragana, hvala vam mnogo. Želimo vam mnogo uspeha do kraja same kampanje i naravno da se zaposli prvih 20 majki. I naravno to bude samo jedan startni broj. I ja se nadam takođe i verujem da će zajednica to podržati, tako da očekujem da do kraja 2019. već imamo naše 20 majke koje su zaposlene. Prvih, tako. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nema na čemu, hvala i vama. Dragi gledaoci, čuli ste sve. Eto, to je u principu mala pomoć sa naše strane, a opet poslali smo tim putem mnogo dobrog i svakako treba podržati jednu od ovakvih kampanja. I uradi pa zaradi. Tako i mi, kada sada uradimo, neko će da zaradi. Sve vam je jasno, sve ste čuli. Drago mi je što je Dragana Jovčić bila naš gost i što udruženje Uradi zaradi sad, zaista ima jedan ovakav projekat. Nadam se da će ih biti što više u budućnosti. Ostanite uz nas.